Gospodine Miloševiću, možete li nam reći kojim povodom smo danas ovde? Evo, danas je prvi put Srbija će da vidi smotru puka besmrtnih naših članova. To su naši članovi, ratni veterani koji su ovu državu branili, umerili su, to jest preminuli, a nisu sačekali zakon od naše države. Znači, država ih nije priznala. Mi smo za kratko vreme ovde samo u Rakovici nekoliko stotina naših članova pronašli koji su preminuli. U Srbiji po nekim našim evidencijama kojih ima više hiljada ratnih veterana preminulo, a nije sačekalo zakon. Danas je skup organizacionog odbora, pripreme za veliki protest koji će biti 28. juna. Hvalit ćemo sve ratne veterane koji su preminuli ovako sa slikama, pripremiti i izaći na ulici da pokažemo narodu Srbije, državi Srbije koliko je ljudi preminulo, a nije sačekalo zakon. Koliko je ljudi otišlo na ovaj svet, a država Srbije ih nije priznala, nije ih ispoštovala dok su bili živi, a ovu su državu branili. Gospodine Miloševiću, ovo su članovi Udruženja Srpski ratni veterani. Da, ovo su svi članovi Srpskih ratnih veterana iz Rakovice i ja svakog ovoga znam, člana našeg. Svakog pojedinačno? Da, sa mnogima sam bio na ratište u prvim borbenim redovima, a mnoge znam i ovako kao naše članove koji su dolazili u naše udruženje po raznim pitanjima. Sa njima sam razgovarao mnogo puta i najveći je bol bio taj što je država nije priznala. Kažem, Mile, boli me, država me ne priznaje, zvala me, 2 puta sam išao u rat, 3 puta, niko me ništa ne ceni i ne poštuje. Ni moja država, ni moj narod, ni moja porodica. Postaje se pitanje ko je za sve to kriv. Ko je bio zadužen za taj zakon, famozni urad. Pazite, na hiljade i hiljade zakona ova država usvojila od 2000. godine. Samo ova vlada u zadnjih 2 godine preko 300 zakona usvojila, a nije usvojila zakon o ratnim veteranima. A da nije bilo tih ljudi, ne bi ni te vlade bilo. Ne bi bilo ni ove države, ne bi bilo ni Srbije. Ja ne znam koji je zakon bio preči i važniji od zakona o ratnim veteranima. Nažalost, ministar Vulin i državni sekretar gospodin Popović to nisu uradili. Oni su tamo u ministarstvu došli da prvenstveno urade zakon o ratnim veteranima. Međutim, ne. Oni se bave svojom partijom. Njima su važni pokret socijalisti, jedna čuvena velika partija koja je beznačajna u ovoj Srbiji. Pitam se šta će da misli Vulin kad pogleda svoje ljude. Da li će makar da mirno spava, da će da ih sanja, da će da misli o njima. Ja ih svaku noć sanjam, jer ih sve znam. Sa njima se družio svakog dana, pričao, razgovarao. Znam njihove porodice. Međutim, to našem ministru nije bitno i važno. Njemu su važni kapilarni glasovi, sigurni glasovi, koalicije. Ovo je zemlja čuda, verujte. Pogledajte šta je ljudi. Rekli ste zakon, gospodine Miloševiću. Pomenjali ste u prethodnim intervjuima nešto vezano za dezertere. Znači, možete nam reći nešto o tom pitanju? Pa to sam više puta, znači, ovdje rekao. Država Srbije, to je Skupština Srbije, usvojila 2 zakona o dezerterima, a ni jedan zakon o ratnim veteranima. Znači, te ljudi koji su bežali, skrili se, sakrivali se, dok smo mi ratovali, švercovali gorivo, cigarete, postali veliki tajkuni, biznismeni, oni su abolirani, a ljudi koji su ratovali nisu ispoštovali, nemaju zakon. Ovo je zemlji sve naopako. Šta nas je posebno povredilo, već kad smo na tu temu? Pre neki dan bilo je 24. mart, znamo šta je to, obeležavanje NATO agresije. Polagali su se venci. Vidim, sad su svi državnici izašli da polažu venci. Valjda pred izbori, Bože moj, svi se slikaju. Njima je bilo važno slikanje, a ne da se ti grobovi naši poginuli ispoštuju i uvaže. Ali dobro, nije važno da slikaju. Šta je posebno zabolilo? Što ste rekli dezerteri. Gledao sam polaganje venaca ovdje kod nas na Tašmajdanu, spomeniku ljudi koji su iz radnika RTS-a, koji su poginuli u televiziji dok su radili na svom radnom mjestu. Venac je položio gospodin Vesić, dezerter koji je osuđen, koji je 99. godine pobegao u Crnu Goru. I osuđen dezerter i on takav kao dezerter polaže venac na grob ljudi koji su poginuli.
Pa to je poniženje tih ljudi. On je ponižao sve ratne veterane u ovoj zemlji, u ovoj Srbiji. A o tome niko ne misli. On je sada, Bože moj, gradski menadžer. Pazite, menadžer, dezerter i bitanka. Po nijednoj zemlji svijeta u državnoj ustanovi ne može da radi čovjek koji je dezertirao za vreme rata kada državu svoju nije branio. To samo ima u Srbiji. Nažalost, to samo u Srbiji. I tako nam ide kako radimo. Kako poštujemo ove naše umrli, poginule, tako u ovoj zemlji ide. Dok ne ispoštujemo sve ove ljude, Srbiji će biti loše. To ne garantujem. Ne može tako da bude. Ovdje kod nas u Gradskoj skupštini u Beogradu zaposleni su stotine i stotine hiljade nekih njihovih stranačkih kolega, znate. Znači što ne misle, čim ga tamo zaposli, tu mu je glas za glasanje, razumete. Nijedno dete palog borci su zaposlili u Skupštini grada. Nijedno dete ratnog vojnog invalida, nijednog veterana nisu zaposlili. Samo neke tamo njihove stranačke kolege. Znate, ovo je lepio plakat, ovo je mešao lepak, aj ga zaposlimo u opštini, razumete. To se tako zapošljava, a nemaju pojma o svom poslu. Da nešto znaju, ova država bi mnogo daleko išla bila. Međutim, niti se ne priča. Evo sad gledam, pola hoće da hapse lopove. Pa šta su čekali 4 godine, što nisu pohapsili te lopove? Što nisu pohapsili te? Evo, svi su prešli za u vlast, svi ti lopovi, tako? Evo gledam tamo na Kopaoniku gdje je beše Vlahovića. Vlahović tamo sedi u čelo. Onda gledam savjetnik premijera Vučića Dinkić. Pa ljudi, šta je, o čemu ide bre? Ko je vodi? Ali, vidite, pogledaj šta ide, vidite. Pogledaj šta ide. Ovdje je koliko mladi ljudi, gledajte, 72, vidite ovo. Zvara, 72 godište. Gledaj ga. Bio i u Hrvatskoj, bio i na Kosovu. Znači, na mnoge sam sahrane bio. 90% ovih ljudi bio sam na sahrana. Verujte mi, i od državnog organa niko nije bio. Ispred opštine, ispred ministarstva, i neko isprati, neko kaže lepo reč, ne, niko nije bio. A kad tamo neki mafijaš umre, kada pogine u nekom ubistvu, pola ga države plati na sahranu. Znate li to? Pola estrade na sahranu. 20 ministara na sahranu mafijaša. Kaže, to su vam prijatelji. Kaže, to je moj prijatelj. Pa da su njemu njima neko prijatelj. Sve države. Razumete? Ovo je farma. Pogledajte ovdje. Vidite ovdje. Gledajte ovaj Miloš, 69. godište. Pogledajte. Pjevac Dragan, vidite, 2 rata bio. Pogledajte se. Gospodin Milošević, ovdje vidimo i spomenik palim borcima. Možete nešto reći povodom tom? Ovaj spomenik su napravili borci. Sami su napravili svojim okolnim drugovima, bez pomoći države, bez ičije pomoći. Moram da kažem i ovo da smo ga postavili u toku noći. Jer nismo im za njega imali dozvolu, pokušali smo da je dobijemo, nismo dobili nikada. I onda su odlučili da je sami postavljamo bez dozvole. Nažalost, mi nemamo centralnog spomenika palim borcima u Beogradu. Možete li nešto reći, pre nekoliko dana je bio skandal u Kikindi, možete nešto reći po tim povodom? Pa to je slika naše vlasti, to je, znate, NATO vlast. Znate sami šta je bilo u Kikindi, ne postoji spomenik palim borcima. Urađena je ploča. Čini se da je tamo 26 poginulo u Kikindu, koju ja znam. Ali ne dozvoljava opština ta ploča postaviti. Znate, to je taj problem. To je nešto neshvatljivo. I tamo su te porodice palih boraca, majke i sestre, same taj spomenik isfinansirali, ali ne da im opštine da postave. Naravno, tamo vlada patriotska vlast u opštini. Znamo ko su te patrioti. Dobro znamo ko su te patrioti. Samo na teritoriji Rakovice imate 50 poginulih. U Beogradu ima 1002 poginula, a nemamo spomenik. Kako možda ga imamo? Kad treba da da dozvolu gospodin Vesić, dezerter. A to je van pameti. Da ćemo dobiti? Nikada. Ovdje vidimo, gospodine Miloševiću, sve kategorije. Ovdje ima i oficira, i vojnika. Tu ima časnih oficira, ima vojnika koji su redovno služili vojsku. Ima ljudi koji su pozvani od države i naravno ima dobrovoljaca. Svi su oni časni ljudi, državu su branili kada je trebalo. Nisu izbjegli poziv, mnogi su javili dobrovoljno. Međutim, vidimo šta se dešava. Znači, mi spremamo jedan veliki protest za 28. juni, gdje ćemo više hiljada
naših umrlih, preminulih članova, da pokažu na ovaj način našu državu. Neka vidi država koliko ljudi umrlo, a branili ovu državu. Šta će? Nažalost, čujem, zovu me više njihovi roditelji, ti naši supruge, deca, kažu, Mile, znate šta je, kaže, umro mi, kaže, muž, brat, zovu me, kaže, da je damo sigurni glas. Oni kaže, ne znaju da je moj muž umro. A zovu mi muža da sigurno glas za izbor. A dosta bre izbora u ovoj zemlji, sve isti ljudi. Ista banda. Pa svi su bili u vlasti. Niko se tih ljudi nije setio. Sadašnji vlasnik je zvao u rat. Tako? Oni su izdvaju u rat. Zvao je Tomislav Nikolić, zvao je gospodin Vučić u rat. Dačić izdao u rat. Ništa nisu radili za njih. Sramni bilo sve. I sad zovete borce da damo glas. Nemate naš glas. Za to zaboravite. Niste nas glas služili. Sram vas bilo sve vreme. Vidimo, ja sad ko je? Vidimo Rasima Ljajića. Hoće bude ponovo ministar za borce. Pa Rasim Ljajiću bio si 2 puta ministar, ništa nisu uradio. Šta hoćeš više ponovo dobiš? To je to, vidite što je. Znači, ovo je samo jedan deo umrlih naših članova u Rakovici, koji smo skupili za par dana bukvalno. Još nekoliko puta više ih ima u Rakovici, a zamislite koliko ima u Srbiji. Na hiljade i hiljade. Časnih, poštenih ljudi.